Ćao ljudi, dobrodošli u novi video. Napokon da vam snimim haul koji obećavam je ne znam više koliko mjeseci. Iskreno da vam kažem, uopšte nisam kupovala garderobu, pogotovo ne sad leti. Mislim, lažem, ja sam kupovala garderobu, ali baš onako minimum minimuma. Leti nemam apsolutno nikakvu inspiraciju kada su outfiti u pitanju, ali pošto nam je stigla jesen, doduše još uvek ovdje kod mene nije stigla jesen, ali ja se ponašam kao da jeste, nije kao da napolje nema skoro 30 stepeni, mada nadam se da će uskoro da zahladni, po vremenskoj prognozi bi trebalo da uskoro zahladni i da ja počnem da nosim svoje kardigane. Mislim da neću definitivno ovdje nositi džempere, možda negdje u januar, one koje sam kupovala u Belgiji, one vunene, debele, ali ako ništa, bar ću moći da nosim one džemperiće i kardigane, neće biti loše. Imam da vam pokažem neke aksesoare, obuću, nakit i garderobu, a prvo ćemo da krenemo od nakita, pošto imam dosta stvari koje sam poručila i koje hoću da vam pokažem, uključujući i ove minđušice koje trenutno nosim i laki koje pokušaju da idem u sobu sa sobom. Bože, svašta kako da ja nešto uradim bez ove moje mačke. Ja sam trenutno luda za nakitom. Obožavam narukvice, minđuše, prstenje. Ja nikad nisam bila osoba koja je nešto vola nakit. Mada totalno, meni se stil mnogo promenio s godinama i znate da ja nisam izlazila pre iz trenerki i širokih stvari, a sad se totalno u drugim stvarima osjećam prijatno. I mislim, opet to mora da bude udobno, ali totalno drugačiji stil sam razvila vremenom i totalno volim neke druge stvari, uključujući i nakit. Hoću da vam pokažem nakit koji sam poručila sa sajta Yehuang, ja mislim da se tako kaže, ili Yehuang, ili ne znam, napisat ću vam na ekranu. U pitanju je sajt koji je veleprodaja nakita i verovali vi ili ne, sve ovo je po par eura. Znači sad sve što ću vam pokazati je po par eura na njihovom sajtu. Imaju ogroman izbor i nakita, i aksesoara, garderobe, torbicama, nema čega nema. Ovo čak i nije sad nakit koji sam ja poručila s njihovog sajta, ali sam izdvojila neke svoje favorite da vam pokažem danas. Imam čak i kod, sam dobila od njih, TEO20, koji ću vam ostaviti ovdje na ekranu da možete dobijete popust, 20% popuste na njihovom sajtu, ali se morate prijaviti i onda ćete dobiti za prvu kupovinu 20% popusta čim ukucate TEO20. Prvo, krećemo od ovih koje ću ja sada da stavim. Već sam stavila jedne njihove minjuše koje ću vam sad pokazati. Pošto imam dvije probušene rupice, pogledajte ove. Prelepe su. Imala sam i ovo probušeno, međutim, to sam odradila bez dozvole roditelja. Kad sam imala tipa možda 13-14 godina, otišla sam sa drugaricom, pošto je nju pustila mama, ja sam otišla i ja da probušim, nikog nisam pitala. I onda sam se vratila kući kad je tata vidio da sam probušila ovo ovdje, toliko se naljutio na mene. I onda sam ja rekao, tata, da bi se ti odljutio, ja ću sad da odem, to će da zaraste, ja ću sad da odem da bacim minđuš u WC šolju i da mi zaraste ta rupica. I tata je pristao, ja sam otišla i skinula piercing. I od tada ga više nemam ovdje, ali posle kad sam se udala više nisam morala da pitam nikog ništa, tako da sam onda probušila ovu drugu. Ovo su naopako predivne su ove minđušice. Zlatni nakit, znači zlatni nakit mi je prelep, iako možda uz moj ten bi bolje išao srebrni, ne zanima me uopšte. Imamo ova srculenca sa šljokicama. Prelepost. Inače, ove cene nisu cene na sajtu njihovom, pošto ovo sad ovdje košta 15 eura. Ovo su predložene njihove cene ako vi imate neki svoj mali biznis, prodajete nakit, da bi realno po tim cenama mogli da prodajete minđuše, a inače su kod njih tipa 2-3 eura. Chunky alke, koje su brutalne. I jedva čekam, ovo ću sad da ponesem sa sobom, budem išla na put. Ovako već imam, samo dosta veće, a sad sam uzela i ove kao male. Izgledaju kao one Bottega. Sada ogrlica, ove ogrlice su mi prelepe. Ove ogrlice su mi, na primjer, prelepe uz klasičnu belu majicu i na neke pantalone, čisto da razbije onako outfit. Kajla i zlatni lanac, klasičan balkanac, tako i ja. Pogledajte ovu. Pogledajte ovo, dragi prijatelji. Vidite ove minđušice kao srca, ali onako imaju neki rad po sebi, malo su onako hrapave. Onda imamo ove baš klasične, nekako elegantne, a opet klasične. Baš su mi lepe ove, onako jednostavne. Jako slične njima, ove kockaste. Vidite kako su lijepe. Sve ću da vam linkujem.
imate kod za popust, M je sve jako povoljno, a još imate i kod za popust, samo treba da napravite nalog da budete registrovan korisnik kod njih i da dobijete 20% popusta. A sad idemo dalje. Prvo što hoću da vam pokažem od obuće, ja mislim da je ovo jedino što vam od obuće vam pokažem. Da. Hoću da vam pokažem čizmice. Htjela sam neke kaubojske čizme, a da nisu onako previše retro i trebalo mi je nešto onako kao moderna čizmica, a opet da je malo onako kao kaubojska. I da je u crnoj boji, naravno. I pronašla sam ove, deluju veliko i glomazno, ali te su što nosim broj 40, što da radim. Tako je kako je. Malo su napred u špic i imaju ovako ovu petu, a gore su klasične, nemaju ono kao napred, već su skroz kao klasična čizma. Nisu od prave kože i cena im je bila 45 eura. Nisu bile skupe i to mi je iskreno i super, zato što ja nisam sad neki... Ne da nisam ljubitelj čizama, ali ne nosim ih toliko često, ali trebale su mi nekad uz neki outfit, i to znam uz koji outfit hoću da ih nosim, trebaju ti prosto crne čizme. Ja nisam imala ni jedna ovako do kolena, imala sam jedne, mislim imam ih i dalje, ali su onako kratke, a nemam ove ovako malo dublje čizmice, tako da će ove biti super uz neke suknice, šorceve, blazere sad za jesen. Sada prelazimo na garderobu. Prva stvar koju sam... prvu uzela od svih ovih stvari, jeste najklasičniji sivi kardigan. Ja sam imala sivi kardigan koji je opran 150.000 puta i već se onako učebao i ne liči ni našta. I trebao mi je jedan dobar sivi, onako da je mekši kardigan, da je... volim da je onako uz telo, nekako mi oni mnogo lepše izgledaju kad su uz telo nego onako kad vise na meni. I pronađem ovaj u Massimo Dutti. Ovo je mix kašmira, evo ne mislim mix kašmira, 5% kašmira i 95% vune, tako da većinom je vuneni kardigan. Mislim da će biti super sad za ovaj prelazni period i mislim zimi svakako ispod kaputa, šta god, ali je jako prijetan i nije ni skup u poređenju koliko mogu da koštaju na kosu i na nekim drugim sajtovima ovi džemperi koji su od vune. A također sam isto u Massimu pronašla i ovaj na V klasičan džemper koji isto, mislim realno, ovo, ako ću nešto nositi u ormaru za jesen, to ću nositi ovako ove stvari. Znam da jako dugo traju, samo ako naravno brinete o njima i perete ih ono adekvatno, ne stavljate ih u sušilicu itd. Mogu jako lepo da izdrže i kupovala sam već u Massimu ove džempere i znam da ću ih sigurno nositi dosta puta. Tako da, eto, sad sam uzela i ovaj bež. E sad, jedna preporuka. Ovo je moja tipa peta kupovina ove bele majice i imam čak i u crnoj boji i u sivoj boji, isto sve tako po 2-3 komada. U pitanju su COS Clean Cut majice, koje su po mom mišljenju najbolje majice na tržištu trenutno, one klasične bele majčice. Najbolje su mi se pokazali i kad je pranje u pitanju, čak sam ih ubacivala i u sušilicu i ništa im se nije desilo i to sam ih sušila na najjačem onom programu koji je skroz, znači za pakovanje u ormar, ništa im nije bilo. Međutim, volim da tako s vremena na vreme dokupim, čisto da imam neku onako svežu lepu belu majicu i sad sam poručila belu i crnu. Tako da, često me pitate na Instagramu kad god okačem da sam u beloj majici, koja je to bela majica, da znate da je uvek COS Clean Cut i crna i bela i siva. Poslednji džemperak koji imam da vam pokažem u današnjem videu jeste ovaj Mango. Ovo je rolka bez rukava u veličini M. Rolka je od 100% vune i mislim da ja ovo neću skidati celu jesen i zimu. Toliko volim rolke bez rukava, crnu. Imam jednu crnu iz Manga koju nosim. Ja mislim da sam ja nju oprala jedno 100 puta do sada. I znam da će tako biti i sa ovom sivom. Obožavam rolke bez rukava. To mi je toliko ženstveno. Znači, onako kad se podigne malo kosa gore, ma i kad se pusti kosa šta god, predivne su mi ove majčice. I na bilo kakve pantalone, vidjet će sad jedne pantalone, pokazat ću vam. Iz Massimo Duttija. Ja samo to zamišljam na neke dobre patike što sad lovim. I na neku jaknicu, onako gore blazer, šta god, prelepo. Imam da vam pokažem ovaj predivan mantil. Meni, ja sam svako 170, ali meni se ne sviđa kako meni stoji mantil klasičan, onaj dugi. Nekako me pojede, ja jednostavno nemam stav da to nosim. I malo, možda što sam i pogrbljena onako malo, izgledam kao neki čikica u tom mantilu dugom. Međutim, probala sam sad ovako sličan jedan kratki u Zari i
bio mi je lijep, ali mi nešto nije štimalo. I onda sam vidjela ovaj na mango sajtu, mislim da je bilo do boje, jer je ono onako malo drugačije, kao da je malo maslinastije boja. Međutim, vidjela sam onda ovaj krem na mango sajtu i rekao, to je to. Uzela sam XS, nekako su mi veličine mnogo veće kad su ovi trench kaputi u pitanju. Mislim, i jest point da ti bude malo širi, ali skroz mi ovaj ok XS i iskreno jedva čekam da ga nosim. I njega ću sada nosim na put. Sad hoću da vam pokažem tri kajša, nova. Inače, nikad u životu pre nisam nosila kajš i shvatila sam koliko nisam imala blage veze sa životom i koliko su mi sve pantalone stajale mnogo lošije nego sada kako mi stoje kad stavim kajš zapravo, zato što su mi sve velike u struku i postoji visina na koje, odnosno dubina na kojoj treba da stoje pantalone da bi onako fit bio pravi. Međutim, meni se to sve svuče zato što imam tanji struk i pantalone ne liče ni na šta. I onda sam sad počela da stavljam kajševe na pantalone i to je sad totalno drugačiji fit. Hoću da vam pokažem tri kajša. Ova dva su sa Sparto sajta, dva Ralph Lauren. Jedan je ovaj crni koji ima dva lica. Znači, možete da skinete ovu kopču i da je okrenete na drugu stranu i da imate ovaj bež. Odnosno, nije bež, ovo je neka narandžasta onako bojica. Narandžasta bojica. Dok ova je ono samo jedno lice. Ova je samo jedno lice i ima ovu kopčicu i onako nešto malo kao napred piše, ali nije ništa sad ono da ti bode oči. I treći kajš koji sam kupila u Massimo Dutiju jeste ovaj bež koji isto ima zlatnu kopčicu napred i od prevrnute kože je. Njega sam ulovila na sniženju, međutim sad su se vratili na redovnu cenu, ali ulovila sam ga na sniženju, ja mislim da je bio tipa možda 20 eura, tako nešto. Jako je lep i baš lepo onako ide uz neke pantalonice i neke onako bež sako. Sada pantalone života mog. Pantalone života mog. Od kroja, dužine, modela, boje, svega. Pantalone života. Massimo Dutti, pantalone od vune. Jedino što me zeza, kad ove pantalone obučem, ja ne jedem i ne dišem. Koliko me stegnu u struku. Probala sam i 36, ali 36 su mi mnogo velike. Nije mi fit kao kad obučem 34, ali nešto su ih napravili tesno u struku. Obično sve pantalone Massimo Dutti nosim 34, ali ove hoće da prsnu na meni. Duboki struk je u pitanju. Mislim, duboki struk, vidjela sam da devojke ih i nosi onako kao low-waisted, ali nemam ja stomak za low-waisted. Ovako izgledaju pozadi i ono što mi se posebno sviđa jeste što su kraće i što su ovako kao ravne nogavice i savršeno onako dođu negdje do zglobova, onako malo iznad i tako dobro stoje na neke patikice ili na mokasinice. Vrh su. Sad zamislite njih i ovaj kardigan sivi ili neka bela majčica ili ma šta god i ova rolka. Na šta god. Prelepo. Ovako izgledaju pantalone, baš su onako wide. Uzela sam ih u veličini S, zeznula sam se. Htjela sam da onako budu baš da vise, međutim ogromno su mi u struku. Ali nema veze, stavit ću neki kajš onako lep pa će lepo da stoje. Prelepa neka sivo maslinasta boja, imam i jednu jaknu koja je u jako sličnoj boji kao ona i mislim da će ići super. Ovako izgledaju pozadnje, mislim skroz su klasične, ali opet fitim je nekako, baš su onako wide i široke i jako lepo stoje. Jako lepo stoje, iako su mi, kažem, malo veće, nema veze, onako isto uz neku cool mečicu, mogu da izgledaju top, samo bez ovog kajša. Mislim, ok je kajš, ali nešto mi se ovo iskreno i ne dopada. I mnogo je, brate, komplikovano za kačenje. Nosila sam ih pre neki dan, ne možeš ih zategnuti, brate. Da posle kad hoćeš da ih otegneš, znači baš komplikovano, tako da ću ja ovdje, ja ću da skinem to i da stavim svoj kajš. I posljednje što hoću da vam pokažem, neću previše da vas davim svojim blazerima, zato što sam ih već pokazala u jednom vlogu, ali ko nije gledao vlog, da vam pokažem dva blazera. Ovaj crni je predivan, a bog me i ovaj beli, ne zna se koji je lepši. Iskreno ne zna se, nisam ih do sad još uvijek nosila jer je jako toplo, ali jedva čekam da ih nosim. Predivni su. Ne zna se koji je lepši, vidjet ćete već kad ih budem probala. Oba su u veličini M. Savršenstvo.
To bi bilo to što se tiče ovog hola, nadam se da vam se svidio. Vidimo se u sljedećem videu, počela sam da snimam vlog, tako da će i vlog uskoro biti. I eto, to je to. Ljubim vas i vidimo se u sljedećem videu.